Odmah me... Ne vidim šta piše. I nema četiri hleba. Ne jedi govno. Slađa, šta ti je jebote? Kupila si. Šta nemo ti je? Što odmah dižeš paniku? Kako bez dobro? Ajde. Ako devoj kreka... Dva majoneza i jedna jaja. Jedan majonez, drugi majonez. Tamo su mi cigare, ne. Zlatiborac, pet. Eto, kod slađa... Cedevita, jedan. Cedevita, pomoraš da moram. Evo ti, dva, četiri. Kurčina, obična. Jedan, dva, tri, četiri. Cedevita, jedan, Coca-Cola, velika, jedna. Ona od naranđe pije. Dobro. Guarana, pet. Guarana nije bilo. Evo. Guarana nije bila i šta je bilo još? Ivana, ja, kisela. Nije ni bilo kisela, ja vidio odmah. Kisela nije bilo. Nije. A gde je Coca-Cola? Evo je slađo. Što me je čitaš onda se spriš? Čitao sam ti, pa bolje. Aj dalje, gotova si. Jovana je ostala, da vidimo da li si sebi, šta je tebi ostalo? Sebi vjerojatno nisam. Jaja. Ajde. Jaja. Ne, vezi, imam cijelo pakovanje. Tu na komadići šest. Evo. Četiri imaš ovdje. Feta. Mila ne uzela dve, ne vezi. Feta. Fetu sam kupila sebi, ali neko je uzeo, ne vezi. Grašak. Ne veze. Grašak tu. Dobro. Cvekla tu, jabuke tu. Dobro. Pardon, miks. Dobro, da veliki. Sedam kesice imaš, evo vidim ih. Guarane nemaš, krastava svež, žvake tri. Imaš po toga sam uzela Coca-Cola tri. Ovo je tvoj paradajz. Ne, paradajz pola... Nemanja, evo ti tvoj spisak da imaš. Znači, meni samo fali Jovanđa. A što ja ne uzmem brkuća? Vidi, ako su uzeli ovdje koje kako stigao, vidi, šta fali ovdje, šta tebi fali? Hoću na prijatelj. Evo ti jebote, kurac! Brate, deren se zato što ono, evo te, napadate devojku, brate, kako? Slađo, ja sebi nisam kupila, kupila sam vama. Ona je posljednja i nema, brate, fali pola stvari. Meni fali pola stvari. Pa što nije izabrao? Jelena, što prvo nije ona izabrao? Što mi nisi rekla ako kupaš 20 spiska, ovo trebalo se da mi kažeš? Ja sam tri vidjela u tvojim rukama. Ne razumijem, devojka... A ne da kupaš Ivanu Marinkoviću i ja u problemu sad. Što je, kom si problem? Šta ti fali? Guarana koje znaš da nema. Guarana nije ni bilo, šta ti fali konkretno? Kako nije bilo Guarana? Nije bilo Guarana! Devojka ušla peta, šesta je ušla. Ne znam šta ti fali. Šesta je ušla od odabrane. Opet joj kupi, brat. Opet uzmi, kupi joj opet, brat. Da, pa i ja sam njoj kupovala, ako ćemo realno. Ali ona tebi nije zamerala. I ja ćemo kupovati. Ali ona tebi nije zamerala. Ti si jedina koja zamera ovdje. Naravno, ne. Nisi dobila Guarane koje nema. Naravno da zameram zato što mi se... Gde dođe ovaj Anđel i uzme četiri komade. I dere se na mene. Znaš da uvijek nema Guarane. Ne može da se dere na mene. Pa dobro, slađe, onda kad daš Anđelu i to je to, pošto ti je on najbolji prijatelj. Pa dobro, izvini, molim se što sam ti dala. Ne, nego ti, brate, kupljeno, ja nisam uzela sebi da bi uzela svima vama. Nemoj da budeš bezobrazna. Nisam, rekla, možeš li da uzmeš? Pitala sam te, jel možeš? Rekla ti, možeš? Šta je problem? I uzela sam ti sve! Sens su 40 dinara ima manje. Peta i dve tune na običan. Evo ti, pa sad ne znam tu. Daj, da. Daj, bre. Jedan, dva, tri, četiri. Jel ima? E, da, imaš još. Pa nisam sebi da bi kupila njima, ne uzam.